Pred Partizanom su dva u ovom trenutku najvažnija duela ove sezone. Dvomeč protiv Nefčija može da donese plasman u grupnu fazu Lige Evrope, što bi predstavljalo ogroman uspeh ove generacije koja je prošla kroz teške trenutke u proteklom periodu. Sa takvom konstatacijom mnogi se ne slažu, mada je to sušta realnost aktuelne situacije. Partizan jeste veliko ime u evropskim i svetskim okvirima, međutim klubovi iz zemalja koje su u ekspanziji, u koje ubrajamo i Azerbejdžan, su u prednosti u odnosu na srpske predstavnike na evrosceni. Kažu da novac ne igra i da će srce odlučiti pobednika i to će biti pravi test za generaciju koja će pokušati da još jednom sve probleme stavi po strani i obraduje svoje verne navijače plasmanom u Ligu Evrope. Dobar dan svima prisutnima. Playoff Lige Evrope ispred nas. Ono što jeste bitno, to je da smo, hajde tako da kažemo, u jednoj seriji dobrih rezultata, u jednom dobrom kontinuitetu u poslednjih 10-11 utakmica. Nismo uspeli u tom playoffu Lige šampiona, gde smo odigli dve nerešene utakmice i ispali na golu gostima, ali sada imamo novi izazov ispred sebe. Kao što sam i rekao više puta u najavi ove utakmice, mislim da bi bio svojevrstan podvig ulazak u grupnu fazu Lige Evrope ove godine. Mislim da je Partizan jedini predstavnik srpskog fudbala godinama unazad koji nešto predstavlja u Evropi i koji uspeva povremeno da dođe do grupne faze jednog od evropskih takmičenja. Protivnik zaslužuje punu pažnju i respekt, nešto slično kao i u najavi prošle evropske utakmice. Reč je o jednom timu koji ima veliki broj stranaca, jako kvalitetnih, 6 igrača iz Brazila, jednog iz Kameruna, jednog iz obale Slonovače, jednog iz Čila, jednog Litvanca, jednog Srbina, znači nekih 11-12 stranaca u svom timu koji imaju jako izražen kvalitet. Mi smo u jako dobroj atmosferi radili prethodnih dana. Momci, kao što sam rekao, što su okolnosti koje nas okružuju teže, mi smo sve jači, sve ujedinjeniji i sve odlučniji da ostvarimo svoje ciljeve. Naš cilj jeste da uđemo u grupnu fazu Lige Evrope. Neće biti lako ostvariti, naravno, kao što nije lako pobediti bilo koju utakmicu, ali prosto u tom dvomeču sa Nefčijem tražimo svoju šansu da ostvarimo svoje ambicije i da priuštimo jednoj velikoj armiji navijača koja nas prati na jedan fascinantan način, veliko zadovoljstvo igranje evropskih utakmica tokom čitave jeseni u Evropi. Kolege, predlažem da odmah krenemo sa pitanjima, izvolite. Veli pritisak s obzirom na činjenicu da ste rekli da je Partizan poslednji predstavnik srpskog fudbala, a i pretpostavljam da i vi negde sve to znate da je bitno za klub da se plasira u Ligu Evrope. Nema više nikakvog pritiska. Ja sam rekao vrlo precizno malo pre da to za mene bez ikakve dileme jedna vrsta podviga ako se mi nađemo u toj grupi timova koja će igrati grupnu fazu Lige Evrope ove godine. Mislim da cilj nije neostvariv, ali nikakvog posebnog pritiska nema. Dovoljno pritiska je bilo na leđima ovih momaka u prethodnih, makar za ovo vreme koje sam ja tu, 9 meseci, tako da ovoga puta neće biti nikakvog pritiska na njihovim leđima. Oni samo rade svoj posao, igraju fudbal, to rade pošteno, to treba da rade i sutra, da igraju fudbal, da igraju najbolje što mogu za sebe i za Partizan, i to je njihov posao. Sve drugo nije u domenu njihovog posla. Tako da nikakav drugi pritisak ne može biti na našim leđima, osim sportskog pritiska, odnosno želje da napravimo dobar rezultat. Da li biste voljeli zbog ove utakmice upravo da su neki igrači ranije došli i smetali vam što se po medijima povlače transferi pojedinih igrača Partizana upravo pred ovdje? Pa naravno da smeta, ali to je nešto na što smo valjda već ovdje i navikli. Prosto kako se bliži utakmica, svaka bitna utakmica, tako svaki dan koji prođe, tako je sve više natpisa u tom nekom pravcu. Tako da to nije nešto što je poželjno, nije nešto što je dobro, to je realnost srpskog fudbala, to je realnost svih nas koji u ovome učestvujemo i radimo. Da li sam srećan zbog toga? Nisam. Da li treba budem ljut na nekog zbog toga? Možda, ali prosto ja sam navikao da radim u takvim okolnostima, tako da ja verujem da i ti momci koji se provlače kroz štamp ovih dana će imati dovoljno neke, ajde kažem, te psihološke, mentalne snage i čvrstine da znaju šta im je činiti, a ono što im je činiti to je da igraju i dalje pošteno i dobro za Partizan, da daju sve što imaju u sebi u ovom trenutku. Prelazni rokovi su takvi u Srbiji da, eto, kraj avgusta, a dešavaju se velike promene u timu, to naravno nije nešto što
što je dobro, nije nešto što, u čemu bilo koji trener uživa, ali rekao sam, nisam ni ja ovde na klupi Partizana prvi kome se to dešava, nisam ni jedini kolega u odnosu na ostale trenere u Srbiji kome se to dešava. To je ovde rutina, ja bih rekao, loša rutina, ali i neko realno stanje naših stvari koje je uslovljeno iznad svega, finansijskim mogućnostima klubova, da prosto se odupru nekakvim ponudama i sa druge strane da kupe, po znacima navoda, ono što im treba na vreme. Izvolite, Marija. Kada ste govorili nakon utakmice sa Lugogorecom, pominjali smo upravo pritisak koji pojedini igrači nisu mogli da podnesu, važnost utakmice i tako dalje. Da li su ti igrači, nije bitno ko su, to vi znate, uspeli to da prevaziđu ili će i dalje to uticati na sastav tima? Odgovorio sam malo pre Marija kad sam odgovorio na Zoranovo pitanje. Nema više pritiska. Gotovo je sa tim. Mi radimo svoj posao, igramo fudbal. I to rade momci jako pošteno. Ko hoće to da analizira na jedan ispravan način, vidi da oni svaki put sve što imaju u sebi ostave na terenu. To je za mene kao trenera više nego dovoljno. Nekad je kvalitet prikaza, to sam govorio, bolji, loši, zavisi od protivnika, zavisi od trenutne forme, inspiracije igrača i tako dalje, ali oni rade svoj posao na jedan pošten i dobar način. Mi moramo da znamo da ćemo u konkurenciji za ovu utakmicu imati Andriju Živkovića, Danila Pantića, koji se vraćaju iz povrede. Imaćemo i Nenada Marinkovića, Ivana Petrovića, koji su novo pridošli igrači. Ali svi ti momci isto tako mora da znamo da su dolaze iz nekih dužih, nekih kraćih pauza i da moramo budemo pripremljeni na to da nije logično očekivati da neki njihov nivo forme bude na maksimalnom nivou. Znači oni prosto onoliko minuta koliko budu dobili moraju da iskoriste na pravi način, a mi ćemo proceniti koliko je to minuta. Izvolite, Reko. Marko, nekad je bilo da je Regije biti trener Partizana. U ovoj situaciji čini se da to više nije, da je mnogo teže raditi u Partizanu i Zvezdi, ukoliko koji su svega ovoga što si rekao malo prije. Kako si stigao trener? Ja se osjećam privilegovano što sam trener Partizana. Ja se osjećam privilegovano što sam trener Partizana i što sam trener ovih igrača. Jer ponavljam ponovo, znači okolnosti su takve, ne treba od toga sad praviti, pravim uvod za utakmicu sa Nefćem, nekakvu veliku priču, to su okolnosti koje su ima dobro poznate, ništa novo, nešto što je ovde već, rekao bi, tradicija ili postalo pravilo, to je tako, nema tu sad neke velike priče oko toga, ali biti član sportskog društva, Jugoslovenskog sportskog društva Partizana, bilo koji način je velika privilegija. I u bilo kom trenutku, pa i u teškim trenucima, ako su ovo teški trenuci za klub, to je samo motiv više za nas koji smo tu da damo svoj doprinos da fudbalski klub Partizan što pre bude na onom mestu gde treba da bude. Eto, imamo priliku da kroz ove dve utakmice ga uvedemo u grupnu fazu Lige Evrope i da napravimo jedan veći iskorak u tom pravcu. Imajući obzir ranije iskustva i revanš utakmice, čini se da je kao ekipa bolje što prvo utakmicivate kod domaćini, da će upravo taj pritisak o kome samo govorimo biti mnogo manji u revanšu i na dobro rezultat ovdje. To namestilo se i nama tako konačno, pa možda je bolje tako, neka tradicija govori u prilog tome. Ajde, neka bude tako. Da bude lakše kad je prva kuća i revanš na strani. I što je najvažnije od svega, rezultatski uspešnije. Poredeći recimo Ludogorec i Nefć, koja je razlika? Fizionomije tima vrlo slični timovi. Vrlo slični timovi i Nefć ima u toj ofanzivnoj četvorci četiri veoma neprijatne igrača, dva Brazilca, jednog napadača iz Kameruna i jednog veoma talentovanog mladog igrača iz Azerbejdžana koji inače igra Tottenhema, koji su isto tako brzi, tehnički potkovani, u nekoj, kažem, fizionomiji tima vrlo slično, čak i u načinu igre relativno slično, s tim što mislim da je isto relativno blizu, samo što su načini igre malo drugačiji. Izvolite, Jaks. Da li biste sada prokomentarisali činjenicu da je UEFA za ovu utakmicu odredila sudiju iz Turske? Ne znam je li imam prava na to. Ne bih volio da ni sebi ni nekom drugom napravim bilo kakav problem.
Izvolite, da li ima još pitanja? Izvolite, samo sekund, molim vas, Peđa. Marko, kažete da je privilegija biti trener Partizana, ali isto tako je lepo biti plaćen za svoj posao. Ja moram da vas pitam, s obzirom na sve okolnosti, da li su igrači danas dobili plate, pošto su jedni predsjednik kluba s kojima ćemo danas razgovarati ovako, face to face. Mislim da će dobiti u toku današnjeg dana takvu informaciju imam, ali nije to nešto što je presudno sada u pripremi ove utakmice. Izvolite, gospodine Radin. Koji je to dobro da se primi bilo dobro rezultat? Pobjeda bez primljenog gola. Koliko je Partizan spremni u odnosu na utakmice sa Ludogoretom? Forma nam je u usponu, što je sasvim normalno. Odigrali smo nekoliko takmičarskih utakmica. Utakmice s Ludogorecom su bile treća i četvrta zvanična utakmica po okončanju priprema. Sada ih već imamo 6 u nogama i to je bitna razlika i vidi se jedan nadolazak naše forme ove posljednje dve utakmice, tako da mislim da svi zajedno možete očekivati rastrčaniji, razigraniji i u boljoj formi Partizan, što je, kažem, sasvim i normalno. Kosta, izvolite. Ja sam trebati kao samo, ko će igrati Imamo dva igrača koje mogu da odgovore i eventualno trećeg na toj poziciji. Znači Gulam Petrović i u nekoj najiznođenijoj varijanti Voja Stanković, ali mislim da ta treća neće biti u igri, pa između ove dve ćemo se odlučiti. Još niste odlučili ili nećete odlučiti? Ne, odlučio sam ja to već, ali to je nešto što moramo da zadržimo za sebe iz razumljivih razloga. Do sutra uveče, naravno. Izvolite, Jokso. Možda nije direktno vezano za utakmicu, ali gotov je tako transfer Lazara Čirkovića u Partizan, pa ako možete prokomentarišiti da li on dolaskom Partizanu odmah je spreman da igra ili je, da kažemo, investicija za budućnost. Evo, upravo kad završimo ovu konferenciju imat ćemo nastavak i zamolit ću vas da ostanete tu, da izvršimo i tu promociju. Veoma talentovan igrač, sada već sa ozbiljnim iskustvom iza sebe, član te U21 mlade reprezentacije Srbije, potencijal kakav treba Partizanu i on je u toj grupi igrača koja spada u te mlađe igrače koji mogu da predstavljaju sadašnjost i budućnost kluba. Hendikep predstavlja, kao i u slučaju ovih igrača koji izlaze iz povrede, kao što sam rekao, i ovih igrača koji su pristigli, to što im nedostaju treninzi. Profesionalnom sportu mora da se trenira, se ima kontinuitet treninga da bi mogla da se očekuje neka kvalitetna forma. Ono što jeste dobro, to je, kažem, da se Panti i Živković vraćaju u treningu, juče su trenirali sa timom prvi put, da Nemanja Kojić, koga smo praktično već u javnosti zaboravili, koji je veoma važan igrač za nas, što je pokazao u finišu prošlog dela prvenstva, se vraća treningu od sledeće nedelje, da Marinković i Petrović polako hvataju nekakav ritam sa timom. To isto važi i za Ćirkovića, treba ćemo neko određeno vreme. To su neki 6 igrača, što nije malo, koji će u mnogo čemu poboljšati konkurenciju Partizanu i dati stručnom štabu neke opcije u nastavku takmičenja. Potrebno je vreme, pa ja se nadam posle ove pauze koje dolazi u prvenstvu tamo negde drugom polovinom septembra, da će, ajde kažem, velika većina njih biti na nekom nivou da mogu da odgovore zahtevima takmičarske utakmice kada je Partizan u pitanju. Ako možete samo još jedno pitanje veze sa kadrovskim stanjem, a da li očekujete da ćete do kraja prelaznog roka imati isti ovaj tim ili gotovo isti tim na raspolaganju? Mislim, ako znate šta počete? Mislim da objektivno to teško može da se desi. A da ostane isti tim? Da. Ja još jedno pitanje. Prošli put kada su igrali ove dve ekipe, bilo je gdje mnogo nervoze iz raznih razloga. Plašite li se da nešto može biti ponovo i malo Partizanu mnogo igrača koji su nervozni? Neće to biti, nema šanse tako nešto da se desi ovoga puta. I veoma korektne izjave ovoga puta davao golman Evčija Stamenković, u krajnjem slučaju i ja sam na nekoj od prethodnih konferencija dao isto takvu izjavu u tom pravcu. Svako od nas je ovde da radi svoj posao i ništa više od toga. Te strasti su bile sveže još u tom trenutku i u tom smislu na terenu ne očekujem nikakve varnice. Ne očekujem, nego prosto to je nešto što ne može da nam se dogodi ovog puta. Ne sme da nam se dogodi. Eto, ako je ovo i neko javno upozorenje, neka bude tako.
neka varnica bude tamo gde treba, tamo odakle nam treba energija, to su tribine, a na terenu neka bude sportski.